Ovih dana, gospodine Rančiću, nije bilo problema oko polaganja testa iz matematike i srpskog, kako smo mogli da čujemo. Kako danas protiče? Da li možda ima nezadovoljnih učenika i da li su svi došli na polaganje? I ovog dana, kao i prvog i drugog, jedna učenica nije došla na polaganje zbog toga što se nalazi na putu u inostranstvo. Ostali učenici su bili prisutni, dežurni su došli na vreme, sve je proteklo u najboljem redu, nema osipanja učenika, nema kašnjenja ni kod dežurnih nastavnika, ni kod pregledača, sve se odvija u najboljem redu i mislim da su deca zadovoljna, evo već je treći dan, malo su i opušteni, više nije tako strašno kao prvog dana. Već je skoro polovina učenika završila. Mislim da zadaci nisu teški. Ima dosta zadataka koji se uče još u četvrtom i petom razredu, jedino da deca nisu zaboravila to. Inače, uskoro će biti zapravo već preko sutra, u petak, jel tako, bit će poznati preliminarni? Baš tako, bit će u petak, četvrtak uveče ili petak ujutru poznati preliminarni rezultati. Subota je dan za žalbe za one učenike koji ne budu zadovoljni svojim rezultatima, jer može da se desi neka omaška i kod pregledača, naravno, svi smo mi živi ljudi, tako da se i to dešava. I to ćemo rešavati u subotu i u ponedeljak na okružnoj komisiji.